Pa se sad ovo. Šta ima? Tema za opuštanje. Tema za opuštanje. Naime, jedna umetnica koja se zove Dea Đanković je napravila performans za vikend na tri lokacije u Beogradu, gde je pozvala žene da vrište. Jesi bila na sve tri lokacije? Ne, ja vrištim u sebi već neko vreme, tako da... Jel u isto vreme? Mislim da da. Na sve tri lokacije u isto vreme? A znači, ona je bila samo na jednoj, a verovala je nekome da će da... Da, otkud ona zna da su ove vrištale na ove dve? Vidiš, to nisam pravila. Da, evo, vrištimo, to ludilo. Da, važi, važi. Jel ima neki snimak? Ima. Ima snimak vrištenja kod spomenika Stefanu Nemanji, što sam ja prvo mislio da je reakcija na spomenik. Pa to i ima veze sa spomenikom. U smislu kao zašto su tamo odredili da vrište. Zbog spomenika baš? Zbog celog tog tu, kako bih rekao, amfiteatra. Zbog rušenja i... pravne države. Zbog rušenja, ne rušenja, nego izmeštanja željezničke i tako dalje. Pazi, ja sam sigurna da je ona mogla, da bi ona, kao što i sama rekla, vrištala ispred svih institucija, jer ako malo bolje razmislimo, treba iskaliti bez... na svim tim mestima. Ja, ali ja moram da postavim pitanje, kao što smo pitali u kolegijumu zašto predsjednik priča samo o muškarcima da idu u vojsku, zašto je ona se ograničila samo na žene? Zašto ne mogu ja vrištiti? Ne, ne, apsolutno možeš i ona je u svom intervju pričala o tome da ne isključuje muškarce iz toga, ali da ona kao žena govori iz perspektive žena, ukazujući na problem burnouta, odnosno nečega što je čest slučaj kod ljudi, a to je da usled nenormalnog stresa i brzine života kojom živiš, da dolaziš do tog, kako bi rekla, da izgoriš. Pucanje. Ali čekaj, to uključuje i muškarci i žene. Naravno, ali da, ona je govorila iz perspektive žene, zato što je ona žena i doživjela je burnout i pričala je iz perspektive kako žena to sve doživljava. Ja koliko sam video, ona tvrdi da muškarci imaju gde da vrište, a to je na utakmicama. Ja samo zato idem. Ne samo to, nego je vrlo jednu zanimljivu stvar rekla što je istina, a to je da žena kada vrišti, ona je histerična. I to iskaljivanje besa kod žena je percipirano kao žena je histerična, ona je luda. A muškarac je navijačko. A muškarac, mislim, on jednostavno srčan je i malo se tako istreso, sve je okej. Okay. Muškarci vrište u saobraćaju dosta. Da, mislim. Ali nije da vrištimo, mislim da je u tome problem. Treba da promenite samo, mislim, ja vam sad objašnjavam kao muškarac. Objasnim, molim te. Treba da malo kao samo niže tonove ispuštate, da se dernjate. To bi možda, i muškarac kad bi vrištao, isto bi bio čudan. Ja kad sam se posljednji put prodrala možda u gradu. Dobro. Nije dobro shvaćeno. Tako ne, da... Koliko je bilo sati? Jesu bilo posle ponoći? Nije bilo posle ponoći, ali bilo je kasno. I hoću kažem, nisam čak ni vrištala. Možda sam samo malo prodrala. Možda sam povisila ton. Možda sam polomila flašu, krenula da isečem nekog lika. Možda sam povisila ton i rekla nešto. Dobro. I nije shvaćeno dobro. Aha, shvaćeno je isto kao da si histerična. Tako je, da sam luda žena koja tu sad se dere negde i nešto zamera nekom. Da, da, ima toga. Kapiram šta hoćeš da kažeš. Ali nije, mislim, da je to kao rodno podijeljeno kao luda žena. Evo, ja sam sad pre neki dan prelazio ulicu na pešačkom prelazu, imao sam zeleno i lik išao kolima i nije to, ja zakočiješ nešto, mi je viko iz kola, on nije ukapirao da ja imam prednost. I baš sam ja isto bio kakav ludak. Ono, da, nekako... E, ali to je, bolje je biti ludak nego histeričan. To je, nikad nećeš reći ovo je histeričan, a za ženu, a ja mislim da ima veze sa visokim i niskim tonovima. Mislim, to je moja teorija. Kažem ti, nije prošlo ovo moje. Znači, ti ne, bi posle žene da vrište, ali niski tonovi. Pa znači. ne tipa da govorim, pičko. I ako tako kažem, onda je okej. Okay. Pa da, već automatski si ludak. Ja bih pa što ovako priča dobro. Ovo je već psihopata, da. Automatski si ludak. Ali hoću da kažem, problem je u tome što vi kao žene imate generalno u proseku više glasove. Mi imamo dublje glasove. Da, jedino ako vrište bečki dečaci, onda je to baš neprijatno. Da, ja nemam predrasude ni prema vrištanju, ni prema dranju, pošto slušam dosta bendova koji to rade, tako da meni je to sve okej. Ti dosta često slušaš muškarce koji vrište, to je tačno. Da. I to vrište u različitim frekvencijama i sve to. Ali ne percipira ih sigurno kao histerične. Možda da sam bila... Ne, ja percipiram Nenada kao čudaka, ali njih ne. Možda da sam se drala... Razumem.
U heavy metal majici možda ne bi bila percipirana da, kao ludača, da, nego da, kao heavy metalka. Heavy metal ne, benda. Sve je u kontekstu, sve je u kontekstu. Mm, mm. Da, da. Uglavnom, koliko žena je vrištala? Boga mi, prijavila se žena, nekada čak i stotinak, ako se ne varam. Ukupno ili po lokaciji? Prijavilo se oko 100 žena za vrištanje u Beogradu. To se prijavi na event 1000 pa dođe 10 ljudi. Koliko je došlo? To je, e, to došlo ti meni je reci. Nekoliko desetina, ja sam video s njima. Nije ih bilo tri, mislim, bilo ih i ono. Dobro, dobro. Znači, moćno je bilo. Ja mislim da vrištanje oslobađa. Ja još uvijek nisam se izvrištala, ali mi se čini da bi mi mnogo prijalo. Pa to je kao, ja mislim da i postoje neke terapije vrištanjem, a? Moguće. Kao, u fazonu kao što imaš masaže, kao što imaš, ne znam, one slane sobe, pa, i tako imaš to. Ti, da, ja znam da imaš one sobe koje možeš da odeš i da polupaš ono i da se iskališ tako, pa da. Verovatno tu možeš i da se dereš ono dok vrištiš. Znači misliš da je ovo neki pandan kao muškarci imaju u filmu ideju Fight Cluba, a ovo bi kao bila neka druga da. Ženska verzija. Fight Club je tačno, Fight Club je tačno to izbacivanje energije kroz tuče. Ali si, kao organizovani tuče. Ti si najavljivala, pričala si ako bi hipotetički nekad gostavala u Hit Tweetu sa nekim Vesićem Vučićem, da bi ti vrištala. Da, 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 apsolutno, to bi bio moj performans. Ja sam to rekla još pre... Postoji šansa da je ova od tebe to maznula? Ne, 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 ne. Ali mislim da vrištanje oslobađa i da u situacijama kad više nemaš kud, da jednostavno počne se dereš na sred ulice, ono, i bude ti malo lakše. Ali na šta je meni problem? Da, slažem se, ali to je onda u trenutku ostiš neku nemoć, neki bes i vrištiš i ti se vrišti. Aj sad sutra u šest vrištimo. To mi je malo kao zakazano vrištanje. Pa znaš šta, ako ti se nakupilo, kao što kod nekih možda jeste, tebi nije frka da nije zakažeš vrištanje sutra u šest, jer kao imaću. U pet imam frizer, u šest neko vrištanje, posle možemo na kafu. Ako ti je problem, ti možeš da se čuješ tog dana sa ljudima koji te nerviraju, da te još ono iznerviraju ako više i onda da ti se nakupi do šest sati i onda kao vrištiš onako iz srca. Slušaš Vučiće pre odlaska pa, tamo? Pa recimo, da. To, na primjer, ili ono, sretnem bivšeg tipa i odmah krenem da vrištim sad u ulici. Povedeš njega. Da odmah istresam sve. Povedeš njega i vrištiš na njega. To bi bilo dobro. Jel ovaj performans ima neki, kako bih rekao, onako, jel ima efekta? U smislu, da li je odjeknulo, ne mislim bukvalno, nego... Pa, čini mi se da jeste pokrenuo, mislim, o dosta ljudi. Da ljudi razmišljaju o tome sad, kao da su žene histerične. Ne, ozbiljno pitam. Da li je to rešenje? Zar ne bi bilo bolje da nekako usmeravaju ljude koji imaju problem burnouta i bilo koje probleme da možda odu da popričaju s nekim stručnim? A ova žena u svojim intervjuima je i tekako pričala o tome. Nije ona mislila da će njen performans vrištanjem sada da kao da reši odjednom ceo problem burnoutovanja, nego samo da ukaže na taj problem, jer kao o tome u društvu možda manje pričamo. Jer više pričamo o tome kako da nađemo mir, pozitivno vibriramo, kupujemo one sveće, kadilice, kristale, idemo na joge i mislim to razmišljamo pozitivno. Ve si iznervirala. Da. Ali slušaš onog Sedguru, ti si... Počeće da vrišti do kraja. Pa, mislim... Ne, Sedguru ne terate da ideš u slane sobe i tako to. Sed i na joge i to, koliko sam shvatio. Pa, mada mislim... i on malo meditira, a? Ne, ali to su sve one new age, ta popularna psihologija da. Koja mi malo, znaš, da te dodatno... Krenula si rečenicu, vidim, koja mi malo ide na... Zato što te nekako dodatno tera, jer ti je ona lepo rekla u nekom intervju, kao dodatno te tera da trošiš pare, razumeš, da ti sad dodatno nešto kupiš, da bi ti sad, jer si radio ko konj i izgoreo, a onda radi još malo i da bi mogo da potrošiš pare, da bi mogo malo manje da izgoriš, uz tome, usput još goriš. Baš me je potresla ova tema, vidim da sam se iznervirala. A dobro, zato i služi ova prostorija ovdje da možeš da izbaciš. Ovo je terapija i za nas i za gledalce. Znaš koliko ljudi vrište dok nas gledaju? Ne znam koliko generalno to je sada problem performansa kao takvog. Koliko ti posmatraš tog nekog ko radi performans kao ludaka koji je umetnik i šta god, i a koliko kao ćeš da zamisliš, da se zamisliš i da razmisliš ali ja mislim, o tome nakon toga. Generalno, sad ta paralela muškarci i žene, kao muškarci to mogu da se istresuju na utakmicama. Ja moram da priznam kako idem na utakmice više nego vi. Uvek imaš nekog ludaka koji tu sedi negdje za tebe, koji ono jebe mamu celu utakmicu svim igračima.
ima da, sudije i treneru. Da. I baš nekako uvek sam u fazonu, ovaj lik je ludak, ovaj baš ima neki problem. Nikad nisam u fazonu, da, to je prihvatljivo ponašanje, zato smo došli ovde. Ovo malo preteruje, da. Malo kao iz kulera, ono... Pa, dobro, možda ti nisi najreprezentativniji, ti si jedan onako normalni, normalni lik. A mislim da se misli na to pevanje zajedno i na naš kao. Pa, mislim, koliko navijača čita, toliko koliko ti... A, imaš predrasude, ono, robaš predrasude. Okej, važno. Verovatno ima dosta ljudi koji su u fazonu da je to budalaština i da nemaju razumevanja za to, ali nekako opet s druge strane, ako jedan broj ljudi se zamisli na tim, ja mislim da je to već onako uspeh, zato što ti živiš u zemlji gde praktično čak i kad neko hoće da ide kod psihologa ili kod psihijatra, okolina to gleda osuđujuće i kao da je to nešto loše. Mm. Mislim, još se u velikoj meri ne kapira da je to prosto normalna stvar. Mm. I kad, na primjer, meni se dešavalo kad pričamo o anksioznosti ili kako o paničnim napadima, da me gledaju kao da sam nekako oštećena, nemam pojma, kao da nisam sva svoja, nemam pojma, totalno drugačiju percepciju ljudi imaju, a da ne pričamo o tome da sad kaže da si na terapiji pa da piješ antidepresive i da ti, koji treba da ti pomognu, mislim, to je cela poenta, ono, ako te boli glava, popiješ lek za glavu, ako te boli zub, ideš kod zubara, jebe ga, ako te duša boli. Da, to se percipira tako kao da je sramota da ideš, da se lečiš ono mentalno, iako ti ideš regularno kod lekara da lečiš telo ako mu nešto nije u redu, a kao ovo je problem. Tako da eto, ako neko gleda ovaj podcast, možda i on može da se zapita da li mu treba, da li ima nekih problema i može da potraži pomoć nekog terapeuta. To bi bilo, na primjer... Sad bi ja mogao da izreklamiram organizaciju svoje žene. Mogao bi, ajde. Pa da, moja žena se baš bavi svim temama u oblasti mentalnog zdravlja, ali sad konkretno su baš radili istraživanje, ostavit ćemo link dole ko hoće da vidi, istraživanje o tome da li ljudi kod nas idu kod psihologa, šta misle o tome kad se ide kod psihologa i tako, sve te tabu teme. I iako se meni kao čini da je ta tema nekako malo postala manje tabu u zadnje vreme, jeste, da. Naravno da je i dalje situacija prilično onako katastrofalna, tako da možda ako stvarno, što kažeš, ako se neko zamisli nad tim i ako neko kaže aha, pa kao možda bi trebalo da popričam s nekim o svim ovim problemima što imam, možda i jeste uspeh. Ali generalno mene više asocira na žene koje vrište. A znaš šta, hoću da se nadovežem, ta priča žene koje vrište, to osim što mnogi će reći kakve histerične ludače, imaš i čak i nastavak koji još gori, a to je ono, ma znam ja šta njoj treba. Da. To je taj nastavak koji je još odvratniji, otprilike kojom nismo pričali sada. Šta joj treba nekako? Šta ti misliš? O čemu pričamo? Šta ti misliš? Šta može da je fali? Ne kapiram. Cvet. Tako je. To je za 8. mart bilo. To je za 8. mart bilo. Tako da to na mnogo nivoa je baš pogrešno sve kako ljudi posmatraju to. Pa dobro, ali nekako, znaš, kao malim koracima ja mislim da idemo napred. I okej je neki put imati tako neke performanse koje iskaču iz... Pa, apsolutno. Naravno, mislim, sve su to neki pomaci, jer ti pre 7-8 godina možda nisi imao uopšte toliko da se priča o depresiji u javnosti, da se to sad već u ono, velikom broju ljudi tretira kao ozbiljan problem, što i jeste, i kao bolest, ono koje treba da se leči, tako da verujem da je to nekako jedan progres koji mora da se pravi baš ovakvim koracima ili... Meni se desilo kad sam tek kao javno, ne kao samo dok snimamo, nego i u razgovoru s ljudima adresirala kao kakva ja osjećaj imam kada sam anksiozna ili kada imam panične napade, i onda sam doživjela toga da ljudi mi ovako gledaju kao, pa da, to si meni dešava, ali nisam kao znao da je to. A ti zapravo sve vreme danas živiš u nekoj panici, nekom nabijanju, nekog straha koji dolazi od korone, od rata, od bede, od ne znam više čega, klimatskih promjena, će potrkamo svi u vodi, razumeš? Još ako si malo kao naklonjen tome kao ti. Jeste. Da. Sreće je samo što ti na poslu nemaš nikakav stres, imaš najbolje kolege. To je tačno. To je tačno. Tu si pošteđena. Očekivao sam da ćeš da se usprotiviš, ali ne, ovo je sve lako prošlo. Ne, apsolutno da. Mislim, ja se sećam kako je izgledao moj burnout kad se nadala nekim drugim firmama i kako je to nekako ambijent bio za mene i za kako je kuljanje mojih
ludila, tako da je ovo super okruženje. Ovo je okruženje u kojem retko kad ima šanse za burnout, kako mi se čini. Mm. Nekako, hoću da kažem da jako malo radimo. Pukulno je glumila Saro Jo na poslu. Ona, da, na kom poslu to možeš da radiš, osim ako si Saro Jo. Saro Jo na probi, da. Da, pa ja sam, da. Hteo sam da kažem, da se podsjetimo samo one izreke, ne znam ko je autor, ali jako je dobra da... Koeljo sigurno. Možda je Koeljo, da nema zdravih, ima samo nepregledanih. I meni je to kao jako dobra stvar baš za, te, za, za ovakve slučajeve, jer kao mislim da bukvalno ono velika većina, mislim, nemam na osnovu čega to da tvrdim, ali tako neku pretpostavku imam, kad bi svi išli kod ono, psihologa na neke terapije, da bi sigurno kod većine ljudi nešto ono bilo iskopano, ono, neka trauma, nešto, neki mali problemčić koji mora da se reši. Tako da mislim da je to ono samo pitanje kod svakog da li će da se usudi na taj korak ili ne, ono, zbog prvenstveno okoline, što je baš poražavajuće. Evo, na primjer, pošto ne smemo da pomenemo političare kojima bi možda ono bila neka dijagnoza data, možemo da zamislimo kako, kroz kakve traume je prošla Jovana Jeremić, pa se ponaša tako kako se ponaša. Pa to nije, nema veze. Ti treba, ne treba nju da ohrabruješ da ide kod psihologa. Ona sama mora da shvati da ode. To je tako suština. Da. Ja mislim da baš treba da je ohrabrimo, da ona krene. To je šejmovanje. To je sad šejmovanje. Što šejmovanje? Zato što kao pretpostavljaš da je luda. Navodno. Navodno. To je sigurna reč. Vidite bi onako diskretno ljudima ostavljao vizitke kao psihoterapije. Da, ja poka- da. Kao evo, neko na stolu ste našla neka vizitka. Da, ops, šta mi ovo ispade? Pa ne možeš da kao sada, zato što i dalje postoji taj... Kako ja ne mogu da šejmujem zato što ja prva idem na terapiju, tako da ja smijem da kažem... Ti možeš. Jer javno kažem da ja idem na terapiju i mislim da je to najbolja stvar na svetu koju mogu da uradim za sebe, tako da onda mogu da kažem, druže, mislim da ne bi bilo loše. Da, upravo. A mislim da je super, super je što to javno pričaš, mislim da to zaista može da ohrabri ljude, jer mi se čini što ste rekli malo pre da i dalje mnogi ljudi posmatruju psihoterapiju i odlazak kod psihijatra, psihologa, kao ono Toni Soprano, otprilike, krije se, to je znak slabosti, ne smije, pogotovo si muškarac, ako si neka, ono, glava porodice, tako da mislim da je to što si rekao dugačak proces i da ima nekih promjena, ali dobro, i dalje smo daleko od toga da je to opšte prihvaćeno. Ja sam išao pre jedno 10 godina kod psihologa i to mi je bilo jako čudno neko iskustvo, zašto sam naleteo na nekog psihologa koji me je odmah konstatovao da sam alkoholičar. Ja sam došao pijan. Pa, nisam došao pijan, ali... Vidno mamoran. Ne, vidim šta je smešno u alkoholizmu. Ulazi, Viktor, evo, glava. Jo, vrati, li imaš neki andol? Pa ne, aj bolje, daj mi neku rakiju koju imaš tu u šteku da se samo malo nivelišem pa da krenemo. To je bila neka stara škola psihologa koja odmah nalazi sve korene svih problema u opojnim substancama, bilo da je droga ili alkohol. I kod tebe bio alkohol. Pa kod mene bio alkohol, da. Mislim, ja, da, okej, okay, pijem ja mnogo. Kao i svi što piju mnogo, ono, kao u fazonu... Mislim da ti piješ često, ne mnogo. Često, da, okej. Okay. Često. Ako štikliraš ono kao nedeljno koliko piješ, i sad tu ima neka definicija kao... Šta, ako, više od tri puta? Više od koliko puta, zaboravim se. Tri puta nedeljno. Bilo koliko da piješ, otprilike. Ne ono ne. Kao sad da se napiješ tri puta, nego kao moraš tri puta... Čekaj, ako popiješ tri puta tokom nedelje po jedno, dva piva, ti se poholičar. Pa recimo, ne baš tri, ali recimo ja sam razumela... više od pet piva nedeljno, ti si alkos. Mislim ja da je jedna terapeutkinja baš pričala, a to je došto pričala moje prijateljice koja je išla na terapiju sa mužem, da je rekla sve više od tri pića nedeljno se kategorizuje ima kao alkoholizam. Ima nekih raznih vrlo strogih definicija, to jest kategorija, kao gde svi bismo upali, verujte mi. Ja moram ti kažem, sad se setio, pre mnogo godina od mog drugara tata išao na lečenje i onda imaš to, cijela porodica treba da ide na neke te terapije, i onda mi je rekao kao po toj nekoj školi mišljenja bilo ko se dva ili tri puta baš jako napio da je ono povraćao, da ono ima rupe u sećanju i alkoholičar, što ja kapiram da je 95% ljudi koji ja znam. Jeste, da. I onda mi je psiholog rekao da bi trebalo da kao da se skinem sa alkohola,
U smislu kao prestanem skroz da pijem, ali pošto sam ja alkoholičar, to skidanje ne ide tek tako. Ti si skinuo s terapije i to je to. Ne. Prešla heroin. I kao stavio me na infuziju. Na infuziju me stavio. Čekaj, na pročišćavanje. Pa ne znam, to je i ja sad pokušao. A što nam to nikad nisi rekao? Pa ovo je blago. Pa evo sad vam pričam. I... Kakvu infuziju, druže, čekaj? Pa verovatno je s nekim lekićima, ja ne znam, nisam... A koliko počesto si to primao? Dva put sam otišao i onda posle toga sam zaključio da ja nisam alkoholičar i nastavio da pijem. Ali sam se osjećao bolje posle toga. Jebote. Ja mislim da ovaj... Ovo baš nije najbolja reklama za odlazak od psihologa. To sam teo da kažem. Da mnogi to ljudi... To se dosta promenilo od tad. Pa, nije... Jeste bre, pa nije meni moja terapeutka, on nije rekao da sam alkoholičar. Ne, naravno da kao samo treba nekako pažljivo birati, ja mislim, terapeute, u smislu da kao verovatno ima i neki koji su baš onako old school i koji imaju neke čudne metode. I ima ovih sada verovatno novih gurua. Ja sam čak i video, iskakalo mi je, ne znam da li vama to iskakalo, kao ponuda da te stave na neke infuzije da bi se osjećao bolje. Da. Jel vam iskače to? Ne da bi se osjećao bolje, nego to sam vidjela neki bogataše slikaju po njihovim ono skupim gajbama, jer ti dođe ti patronažna ekipa i dati infuziju neku koja te reši nekog stravičnog mamurluka jer se prethodne noći... A to je samo za mamurluk? Ja mislim da. A to su neki kao energetski vitamini. To se mene moje vreme zvalo kafetin. Da. Pa, mislim, i litar vode odmah. Ono, da, ali bukvalno. Ovo je kao kafetin prepun nekih vitamina i minerala i preverovatno i steroida i ne znam nija šta. A to je isto sad kao ljudi misle da je sad i to neka vrsta terapije od koje će ti automatski magično biti bolje. Pa mislim suštinski hoće, ali ti ne rešava problem da se usta prethodno veče. Pa... izvinite što tako kažem, ali... Ne. Hoću ti kažem, da li ti rešava problem ako si u nekom stanju depresije ili nečega? Ja mislim da... Meni bi rešio možda zato što ja kad sam baš... Što ti zovemo jednu infuziju. Da, zato što ja kad sam mnogo mamurna, meni to bude okidač za anksioznost, što obično jeste kada imaš ti problema. Pa znači, ovaj moj psiholog bio u pravu. On kida bukvalno da. Psiholog. Znači, ja mislim treba da se javiš. E, druže, se sećaš mene pre 10 godina? On i Viktor Alkus, da. E, pa i dalje sam alkoholičar. I sad mi trebaju one tvoje infuzije. Sjećaš onog mladog alkoholiča, sad sam alkoholičar u srednjim godinama. Dobro, da, ali eto, kao, ajde da kažemo da ako moram da nađem svetle strane toga, to je kao da, eto, malo sam razmislio o tome da možda manje pijem, da. Ili šta god, pa sam smanjio na 4 puta nedeljno. Da, ja imam te dane, ja tako isto brojim. Ali ti živiš blizu Skadarlije, ti nema šanse. Da, ti si osuđen. A ako se vraćaš kasno kući, je ponoš kod skafanu i onda šineš jednu smogu. Ti si osuđen na boemštinu. Ma da, ja prolazim pored Đure Daničića tamo, Đure Jakšića. Ali kad sam pijen, onda je Daničić. Si Đuro. Da, eno ga sedi tamo. To ti u stvari test koliko si popio. Da li je Daničić ili Jakšić, onda znaš. Đura Daničić, otkud mi on padre pak. To može bude kao ako test pandura. Nemoš šta da duvaš mi balon, kao ko je turi Daničić u Maricu. Na trežnjenje. Alkoholizam je ozbiljna tema. Yes. Ne smemo da se smejemo. Ali smemo se smejemo ideji da si ti alkoholičar, zato što nisi, stvarno nisi. Pa ti kad mi kažeš ovako, ko si ti da ti ja verujem? Ja ti nemaš ni diplomu, nemaš... On je bio kod stručnjaka. Ja pijem isto koliko i ti i trčim maratone, znači skoro smo okej za sada. Ne, okej je da popijete tu i tamo, ovako kao ja. Branko Kocki se kao. Ja Reco! Da li mi ovo smemo da kažemo u podcastu, mislim? Mislim da ne treba da ohrabrujemo ljude da piju koliko... Evo, otko ljudi znaju koliko ja pijem? Ja moram da kažem, znači, ovo nije vaza koju niste provalili, ovo je flaša... Od viske. Japanskog viske koje je Viktor sam popio. Tako ali baš. Ne odjednom. Dobro, ajde, okej, okay, to je tebi u korist. Pijuckalo se, tokom ali... Tokom snimanja, jeste. Ne pijem nikad sam, to je dobra stvar. Eto. Okay. Ajde tako da kažemo. Ajde da. Ali često sam u društvu. Dođem kod skulpture Đure, ajmo da popijem jednu drugu. Znam da voliš. Daničiću, šta ćemo večeras? Ajde, ja plaćam turu.
Dobro. Znači, šta smo naučili? Znači, ako osetite da imate neki problem, nemojte da se stručavate. Idite na terapiju. Da. I prebrojite koliko dana nedeljno pijete. Da, možda da. Bi bilo dobro da malo ga ono, pritegnete i da imate dane kada apsolutno ništa ne pijete. Tačno, to je i dane barista. Kada možete da popijete jedno piće, na primjer uz ručak, i ono, kad izađete s prijateljima, par pića. I isto ali, tada kada ne pijete, dobro je da se ne drogirate. To da, je isto. Ali još jedna je važna stvar. Ako su vam naši podcasti zabavni kad ste malo pripiti, onda znate, sredom se. Sredom drnite malo, ono. Sredom se, onda šljoka. Koliko oprečnih poruka smo poslali. Najgori savjeti ikada. Ne. Mogu da nas tuže zbog ovoga? Nemojte da nas slušate ništa. Bukvalno mene će Maša da prebije posle ovog podcasta. Ajde, tužno. Ne. Moja žena srećem nego da podcasta. Moja žena je profesionalac i kao slušajte samo ono što vam ona kaže. Ostavit ćemo dole njena organizacija PIN. Ostavit ćemo dole neki link. Zaključak ovog videa, slušajte Viktora Buženja. Da. Šta ste pričali ono kao u podcastu, ma ništa, kao nešto Jovana Jeremića. Nadam se da neće ovo slušati. Gomila ljudi koji se prijave da ide na terapiju kod Maša u PIN i onda kažu, ali ja sam čuo onom podcastu jednom u kom podcastu da je okej. Okay, tvoj muž je rekao. Najbo sam. Dobro, najbo sam, definitivno. Okej, okay. Valjda ću se malo izvući ako nekako izreklamiramo. Okej, okay. Nema veze. Moguće. Dobro. Vidimo se ljudi. Ćao ljudi, vidimo se, nemojte mnogo da pijete. Ćao. Pazite se.